Zanima me, postoji li tema koju si od uvek hteo da obradiš, ali si se plašio možda reakcije ili da to ljudi neće shvatiti na taj način koji si ti to hteo da kažeš? Joj, brate, sigurno ima sad ovako da me pitaš da izvadim iz... Šta ste izbjegavali o tome da radite skečeve emisije, da spominješ to uopšte? Za nešto misliš da je naše društvo, da kažem, senzibilno u negativnom smislu, da će loše rezonovati kod njih kada to vide? A ja mislim, brate, da nismo izbegavali ništa zbog ljudi. Ima stvari koje smo izbegavali, jer kao, ne, zašto mislim da se ne treba šaliti s njima, nego nekako neću da se šalim s njima. Nije mi, kako ti, nije mi fora nekako, kapiraš, nismo, na primjer, nemam pojma, nismo se nikad zabavili na račun ono, ratnih veterana, nismo se zabavili na račun, ja mislim, bar silovanja, nismo se kapiraš te neke stvari, ali ne zato što je to sad tabu, nego mi nekako skrnavo mi je, vrat. Nemam pojma, neke stvari ne kao da su svete, da ne treba dirati u njih, ali što bi ja sad, ne znam, ima neka granica koja mislim da je možda i čisto subjektivna, ali ima nekih stvari takvih koje smo izbjegavali, a koje, kažem ti, ne zbog toga, nego nekako nije, meni nije prijatno. Meni nije prijatno, a zbog ljudi da li smo nešto, a jebi ga sad, mislim, možda ima stvari, ali ne smem ti ni reći ako smo ih izbjegavali. Mislim, postoji razlog zašto smo ih jebeno izbjegavali. Jeste cenzurisali nekad nešto, jeste ono kao pogledali pa kao jebote, daj gde ćemo da stavimo, daj izbaci ovo. Evo, brate, jesmo. Šta je bilo? Pa nemoj. Mislim, ne moraš, A, brate, ono, a nije, šta je, šalim se, nije mislim, ovaj... možda izokolišaš malo, ne moraš reći na šta se tačno odnosi ili kako je to izgledalo, mislim. Da li je bila neka društvena pojava ili ne znam, ono, kao šalili smo se nešto na račun crkve pa kao jebote, gde ćemo to, znaš. Pa, brate, bilo je... Znaš šta se nama desi? Šta se nama često dešava, jer smo debili? Imamo... Jebi ga, na svakom snimanju imaš neki moment improvizacije. E sad, to stvarno kod nas nije prelazilo neke granice. U principu, postoje neki scenarij, tu se oko njega malo, ono, vrluda, ali u principu smo ga se držali, međutim i dalje se lupeta. I onda u tom lupetanju zapravo neko kaže, neko kaže neke stvari koje ne mogu da se kažu ili na RTV-u ili kapiraš koje, ono, i onda moramo da ih bipujemo ili da ih izbacimo ili neke stvari ne skontamo. Mislim, ja sam rekao, to sam, trebalo mi je meseci da shvatim. Eto to, na primjer, nismo cenzurisali, ali ja kažem u onom outfitu nešto u fazonu free my, pa sad reč na n, Gucci Mane. Da sam ja to kao lagano, brate, ništa YouTube, nikom ništa, razumiješ, to je prošlo, ja, beo, ko, razumeš, ono... Dobro, to u Srbiji to nije bitno. Okej, ali naši dalje, kao, e, take stvari nam se dogode i onda sad ja, glupavo mi je bukvalno i da ti kažem, jer stvarno neke tako, bude neki glupava, skandalozna stvar koju se kaže, a stvarno ne iz neke loše namere. Nego zašto neko, zašto lupeta, zašto nikom nije dobro i svi lupetaju i onda to prođe negde, čuje se i moraš da ga sklanjaš. Eto, tako se dešavalo, a nešto da smo ubacivali ovako, pa posle se predomišljali, mislim da nije. Jer znamo otprilike šta će tu da bude i šta će da se dešava, međutim, nekad nas malo ponese. Pa onda, eto, to s te strane, i kažem ti tako te neke stvari kojih nam je bilo skrnavo da pravimo fore, mislim, onako malo je. Jasno, ja sad degutantno.